Zresztego. Tyżka swadza. Żyna. Chodźcie. Godine čine svoje. Ovo ti je Dundo. Možda bi stari, ja mislim. Godina puna čača. Mislim, u nas čača. Jeste mladosti. Ste sretni što ste zajedno. A nije vam vruće, jel da? Meni je... Ja sam očinio... Nemoj mi sreće, može izleti... Nemoj se što ako onaj baca smeće sukut, vatrogasci će te vikat. Jes, jes, boca je smeće. Vikat će te vatrogasci 100%. Vikat će te vatrogasci 100%. Vikat će te tata vatrogasci baci smeće. Ne, nemoj se. Ovo je smeće... Nije, ovdje je kras. To je smeće, smeće. Cijeli od... Bravo, svaka čast. Dobro, ali ja ti imam jednog amare, ja ću joj toga iskoristiti. Vidi, Ljubav, sad ti reći, znači gledamo tatu od ozgo i onda opet moramo iz tamo. Da, da, da. To napravi. Zaslovo, sad moramo drati. To je gubljenje živaca bez ičeg. Kako će? puta i to je to. Ma prošao mi već tri. E ovako, Monika, bliže od toga stazi ne, nego kraj frana još, ajmo. Evo sad će tata. Evo, gleda, tata. Evo ga! Evo ga! Viš da taktički muzik. Evo je da ovo i kasnije. Ovo kam je bilo da ustavljaju. Kako će sale?
Laganje. Naplatio 43, a ugradio 36. Ovo
opet za 100 kilo. Kaće pićo? Sad čekaj još malo. Počme nešto da se krije i eto pićo. Samo da ti loša piša ide. Evo ti piša, gdje si? Tamo kad ja stisnu gas, možete...